Ljudi moji, dobio sam poruku od duha. Znači, nisam je otvaro iz razloga tog što sam odmah iste sekunde stavio kameru, znači započeo snimanje i samo se nadam, buraz moj, da sve snima. Valjda sam sve upalio i da je sve kako treba. Šta se dešava? Dešava se to, buraz moj, ja ulazim na server i vidite i sam da sam malo neke, ajde da kažemo, izmjene napravio na kući od prošlog videa. Neke stvari sam dodavao i šta ti ja znam, međutim, što se enterijera tiče, znači, bukvalno ništa nisam radio. Reko, uradim enterijer, buraz moj, završio sam, razumiješ, onda reko, mogu da započnem neku novu epizodu, mogu ljudima, to jeste vama, da pokažem kineski zid koji smo završili. Sve je u redu, Šone je tu pripremio nekih materijala, buraz moj, ostavio u čestove one stvari koje mi ne trebaju. Ulazim ovdje u kuću i pazi sad ovo, pazi ovo, ljudi moji, znači ovakve, halo, ovakve poruke samo od duha dobijam. Tako da vrijeme, znači vrijeme je da vidimo šta je i kako je, iskren da budem, buni me ovaj čest ovdje zato što znam da ga ja nisam ostavio ovako u zraku, tako da vjerujem da je duh to uradio. E sad ne znam da li da prvo otvorim ovaj čest ili ovu knjigu da pročitam, nisam siguran, ali ajde ovako, počet ćemo sa knjigom. Iskreno se nadam, ljudi moji, pošto znate i sami da sam malo kasnio sa onim odgovorom kada mi je duh ponudio da radim za njeg, e pa iskreno se nadam da se on nije naljutio na mene zbog tog i ja da nisam u problemu, jeli. Ajde da vidimo, braćo moja, 3, 4, sad. Tvoj prvi zadatak. Okej, znači ovo je duh sigurno. Ovo je duh sigurno, samo ovako da provjerimo jest to je to, znači ljudi, ja ne znam šta je sad da bude, ali vrijeme je da vidimo. Znači, da li ste spremni? Da li ste spremni da vidimo šta piše u ovoj knjizi? Onog trenutka kada ja otvorim knjigu, vi udarite po tom lajku, jel može? 3, 4, sad. Kaže ovako, zadatak broj 1. Uništi crni zid. Čekaj, to je ovaj ovdje crni zid, buraz moj, pa 100% je taj. Nemamo više crnih zidova, buraz moj, znači ubijeđen sam u to. A u buraz, pa nisam ja mislio, čovječe, da ću morat odmah za prvi zadatak da rušim crni zid. Joj, pa ja sam u problemu, moj brate. Pa Impe, Krsko i ja se dogovorili da ne rušimo ovo čudo. Au, šta ćemo sad? Au, buraz moj, čekaj. Dobro je, nema nikog na serveru, znači što je najvažnije, to je najvažnije i iskreno se nadam da niko neće ni da uđe. Mislim na ova dva majmuna, Roki, znači mislim na ova dva majmuna da idemo srušit ovo odmah. Pa ništa, ja sam rekao da ću rad za njeg i šta očekujem, očekujem da me poštuje i da imam, jeli, neku zaštitu od njeg. Tako da vrijeme, jes malo sutra vrijeme, šta je u onom čestu, buraz? 3, 4, sad. Pikeks neki. Au, Roki, ide da vidimo kakav je pikeks, ljudi moji, efficiency 5, jel mene neko sprda? Znači, efficiency 5, fortune 3, imam i mending čak. Ovo je brutalno, moj brate. Samo se nadam da onog momenta kada uništim ovaj zid, da će pikeks da ostane kod mene. Ajoj, buraz moj, pikeksa, pa da li ste vi, braćo moja, svjesni kako se sa ovim pikeksom može da kopa? Iskren da budem, ja mislim da se ovakav pikeks može da napravi samo uz pomoć komande. Ne znam, nisam siguran, vi mi, braćo moja, dole u komentarima napišite da li se može dobiti efficiency 5 bez komande. Jer iskren da vam budem, što se tiče tih enchantovanja, nisam uopšte u toku s tim, znači pojma nemam, buraz moj, slabo šta razumijem, mislim ovo definitivno razumijem, kontaž, znači znam da je ovo jedna od jačih stvari na pikeksu. Ajoj, koliki je zid, Roki, ajoj, koliki je zid, moj buraz. Pa ništa, vrijeme je ovo da se sruši, znači vrijeme je da sruši, jel mi duh rekao da srušim, ja da srušim, jel pošteno, ja mislim da je realno pošteno. Samo se iskreno nadam da neće ništa Bog zna naškoditi nama svima. Bolje rečeno ovom našem, buraz moj, svijetu što smo napravili. A joj, al ruši ovaj pikeks, druže, jel moguće ovo? Pa znate, halo, znate li kako ću ja samo da pronađem dijamante sa ovim pikeksom lagano? Pa vi niste svjesni, tog niste života mi. A joj, braćo moja, inače da, što se tiče ovog kineskog zida, on je gotov i pogledajte kako samo izgleda. Onda tamo na kraju se ruši, ja mislim da tako i pravi kineski zid se, znači, kao na kraju ruši, ali sve u svemu, znači, ide odavde pa sve do tamo, do one planine kod Impetove kuće, što je realno gledajući brutalno, ali to ću vam malo kasnije pokazati. Sad prvo što moram jeste da završim ovaj svoj prvi zadatak. Ajoj, buraz moj, pa nisam, čovječe, mislio da ću odmah na početku bez ikakvog objašnjenja i bez ičega dobiti svoj prvi zadatak od duha. Mislio sam da će tu biti nekih uputa, ovo ono, šta smijem, šta ne smijem, ali sve u svemu ja sam zadovoljan.
zadovoljan. Vi lajkujte video, lupte subscribe, upalite to zvonce, braćo moja, i šta više da vam kažem, volim vas sve, znači hvala vam svima na 450.000 subscribera, najjači ste. I noć je pala, a ja konj bola nisam ponio, čovječe, sebi ovaj krevet, a jesam budala, moj brat. Ajde, de, nema veze, šta je tu je, burazeru moj, znači šta je tu je, joj, vidi tam zombija, vidi dole zombija, buraz moj. Ja se ovdje previše zezam, ljudi moji, znači ja se ovdje previše zezam, ukoliko dođe neki skeleton i pogodi me, znači mene nema nigdje, jer realno ja kad bi sad pao dole, gotovo, poginuo bi 100%. Joj, ala, rušim ovaj zid, svaka mi čas, gledajte ovu, da li sam srušio pola zida, aha, jesam, ali malo sutra. Sva sreća, buraz moj, pa mi duh nije zamjerio zbog onog što sam kasnio sa odgovorom, mislim nisam ja kasnio što sam htio, nego nisam znao kako da mu odgovorim. Jo, ne, nemoj, molim te, nemoj, dobro je, živ sam, kako je se ovaj konj popeo do gore, mislim, garant je se sponovu. Ništa, ljudi moji, odeš one brat da prespava, znači odeš one brat da prespava, jel i ovdje zombi, ja šta je, znači nemoj, molim te, nemoj, burazeru moj. Ljudi moji, dok ja strušim ovaj crni zid, bura, znači evo i facecam će se ugas, znači još samo malo, a joj Roki, pa znate li vi koliko je meni vremena trebalo samo za ovo, jo pa ja ne mogu vjerovat, znači burazeru, halo, iskreno vam budem, izbacit ću taj dio, znači izrezat ću iz razloga tog što ne želim da vas maram s tim, znači da radim nešto drugo, pa ajde, nego buraz moj, samo rušim ovaj zid, preznoio sam se više, nije mi dobro nikako. Joj, šta samo blokova ima, moje brate, a pa ovo nije normalno, čovječe, ovo nije normalno, ali sreća i bog, pa imam i ovaj pikex, zamisli da nisam dobio ovaj pikex, buraz moj, da sam kopao sa ovim, pa vidi koliko bi mi bolan duže trebalo, buraz. Ali ovaj kopa u 16, to je to, ljudi, srušio sam čitav crni zid. Da vam budem iskren, ne znam zašto, kako i zbog čega sam dobio ovaj zadatak, mislim zašto sam uopšte i morao da rušim ovaj zid, ali bože moj, ja sam ga srušio, tako da iskreno se nadam da sam svoj prvi zadatak uspješno obavio. Sad ćemo da vidimo, znači buraz moj, odo se sad odmah vrat ovamo u kuću, da vidim slučajno da nisam dobio kakvu drugu poruku od duha. Tako da ono, buraz moj, sve u svemu ja sam prezadovoljan i sad možemo konačno da nastavimo dalje sa ovim videom. Znači konačno možemo nešto normalno da radimo, normalnije mislim od kopanja. Eto ljudi moji, i facecam se ugasi, izvinite, ja stvarno nisam konto da će ovo kopanje ovoliko dugo da traje, ali šta da se radi, znači šta da se radi, buraz moj. U redu, da vidimo sad, ovdje nema ništa. Ovde isto tako nema ništa. Šta sada radim ja sa ovim silnim blokovima? Pa vidi ovo, buraz moj, šta ovde imam, ovi black concrete blokova, pa ovo nije humano. Ništa, znate šta ću ja? Ja ću sad ovo fino sve da ostavim ovde u čest, pa kod puklo da puklo, burazeru moj. Znači to je to i nastavljamo dalje. Znači nastavljamo dalje, ali nisam siguran da li bi trebao sad ovo ovde čudo da sklonim. Znate kako ćemo? Ja ću ovo sada sklonim, pa ako bude nova poruka, valjda će duh ponovo da ovo postavi. Po nekoj logici bi tako trebalo. Čekaj, ovaj čest ću taman ovdje ovako da iskoristim, to je to. I ove neke stvari, otkud meni još jedan čest, buraz, gdje bi njeg mogu ostaviti? Ajde, ovaj ćemo čest tu da ostavimo. E sad se prebacujemo na interijer. Šta sam konto, buraz moj? Znači, evo ovdje imamo i blokova, to je to. Znači, buraz moj, želim ovaj ovdje plafon kao da popunim. Ja mislim da će realno dosta ljepši da izgleda. Ma gdje neće, buraz moj. E onda šta želim? Želim ovdje da napravim, znači, novi plafon. Znači ovdje bi trebalo merdevne da idu tačno tu. Ovo je gotovo, znači idemo sad merdevne da napravimo. Da li se merdevne isto pravi? Pa pravi se, pa normalno da se pravi šone, brate moj, samo mi treba još merdevina, ljudi moji. E to je to, još jednu merdevnu postavimo i ende, gotovo. Gledaj ovo, gledaj samo kako izgleda, Roki, slušaj me ovamo. Znači ukoliko još uvijek nisi ocijenio moju kuću od 1 do 10 dole u komentarima, sad to uradi, znači sad to uradi, sad je pravo vrijeme. E idemo dalje, da vidimo, ljudi moji, pazite ovo, znači sad šta bratu radi, ovo je brutalna stvar. Ovo sam vidio isto tako na internetu. Znači vi ne možete da vjerujete kako samo izgleda. Uzeo sam ove trapdoorove sa razlogom, znači sad bi to trebalo da ide ovako. Da li sam dobro postavio? Jesam, bravo Šone. Ovdje sam se malo zeznuo, ali bože moj, šta da se radi, sad ćemo mi to da fiksamo. Noske Riki, znači samo ovaj rad, hopala. I tu trebaju da dođu vrata. Ma šta ti je, burazeru, ma šta ti je? Da li imam ovdje vrata? Nema vrata, ali ne veze, to ćemo postaviti.
posle da uradimo. Idemo dalje, što se ovaj ovdje, ova trava vidi, da li ovo nekako mogu da srušim, čekaj, sa ovdje ćemo strani da probamo, hopala, da vidimo ovamo, e sad nema, sad je dobro. Pa sad ovo, buraz moj, pravimo ovako u jednu ogradu, pravimo malo slebova i samo sekund da vidimo šta ćemo sad i kako ćemo, znači ovdje ćemo ovako da postavimo kao taj neki stup, mislim ovdje će kao da bude 100, ne stup, buraz moj, ali aj bože moj, to je to, slično je to, jel tako, tako je, ma gdje nije slično, što ne konju jedan, e sad idemo ovako malo stepencu i ja iskreno vam budem, ovom se sviđa, mislim ja sam zadovoljan, razumiješ? Ovdje gore treba da dođe krevet, znači krevet da bude brutalan, Roki, znači krevet da bude brutalan i to ćemo da odradimo i šta bi još mogu, nemam pojma, znači nemam pojma, pišite mi dole u komentarima šta ovdje da pravimo. Imamo ovog bone meala malo, aj tu ćemo ovako da postavimo i jao, evo zombija Roki, pa jel ovo humano? Nije što ne konju zombi, nego skeleton, viti njeg kako on gleda samo u mene. Pa ja sam budala, burazeru, jesam života mi, znači ljudi moji, ja sam tek sad skonto da ovdje nemam ni vune ni kreveta, bolan, nego mi je ostalo tamo kad sam pravio onaj kineski zid. Ništa, braćo moje, ja ću ovdje sad da stanem, iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ukoliko jeste, ne zaboravite da ostavite like, subscribe i to je to, veliki, pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!